živa i kula se sa nama, tako da... Ovo je to. Inače, ovih sam vratila u torbu. Žitivo, stojite to, žitivo to, tako stojite, to ona pobedila u domu. Dobro jutro, da izađem iz glasnog auta. Dobro jutro i dobrodošli u novi vlog. Znači, spavam još uvek. Nisam spavala, po 4 sata sam spavala. Sofija ima malo temperaturicu, možda 37,5 i slinavi katastrofa, tako da divno. Kod nas je toplo, kao da je proleće, ne znam šta je ovo. Uglavnom, došli smo na doručak, svi smo zajedno i to je to. I ljudi, najela sam se, čekam supu, pošto sam u ratu pojela, telefon mi je bio kod gospodina Lala. Znači, šta se danas desilo, da vas uvedem u kurs bela, pantalone, koje sam uzela u Zari, uzela sam crne bele, uzela sam dva body, uzela sam još nešto i džemper sam uzela. Pa sigurno. I pantalone, koje ja naravno nisam probala, pošto nikad ništa ne probam, su pocepane na tri mesta. Znači, dole, na obe nogavice i sa desne strane ima malo rupicu, pokazat ću vam, pošto neću moći odmah da ih vratim. Tako da ću sutra ponedjeljak, utorak, sreda ću morati da odem da vratim ili da zamenim ako imaju moj broj, ako nemam, ću morati nešto drugo da uzmem. Uglavnom, divan početak dana, htjela sam njih da obučem i kad sam ih obukla, super stoje stvarno, ali... Mislim, probao je neko ko nosi M, probao je S i onda je ispala sraj. I da se javimo, da mi vidite čizmice i sako skroz idu zajedno. Kažete kako dobro. Mila postavljena. Evo i ovdje da mi vidite. Ništa, krećemo, rešio sam da imamo bioskop, to je naša subotnja. Ovaj, subotnja, kako se kaže? Tradicija. Tradicija, subotnja. Subotnja tradicija, idemo u bioskop, tako da, ne, neko hoće da kaki divno. Kto pošlo kako? Goša. Goša, o... Sofija! Čekam ga da mi da patiku. Daj mi patiku, imamo jednu patiku, trebamo da imamo i drugu. Daj patiku. Naravno, neće da mi da patiku. What? A što smo poneli životinsko carstvo. Sve žila i kule su sa nama, tako da... Prose, dođi. Čekajte da vas stavim ovde. Daj nogu. Filip Goša je tam, sprijec. Daj nogu. Mama vole da se izuje kad krenemo negde i kad sednemo i kad glede crtiće, zato što im ja ponesem 10 telefona i onda... Kako se dobujemo? A meni što sam šuklina, sad ću, nema šta se dobu. Ajde, daj mi nogu. Oh, bravo. Jedna patika obuvena. Trogaj. Nije trogaj. Hoće da dira kameru, ne? Da. Ne. Da. Lav. Ne. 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 Daj, daj mi nogu. Pa vidiš da mama radi, mama vlog nas snima, znaš? Vlog, mama snima. Ima krasavčak. I kasnimo, divno. Au! Ma kape dobro po glavi od Goše, ali dobro. Stao se, ali da nije to, a rički sa moji nije to. Sad brzo izlazimo i trčimo na pet sprat. Da. Filmu spijeli. Gospodice je već u izdolu, nismo još ni plaćali, sad ću tek na kazu da budemo. Uglavnom šta uzimamo, to imamo, sad ćemo kofice, uzelo sam način, sve svašta nešto. To je to što se tiče toga što ćemo da kupimo, uglavnom ne znam da li počutim, možda jesmo, možda nije crten, našli smo srednji neki red. Mislim sam da će bude previše ljudi, ali ok je. Pustoje mjesta koje su za... Vi se možete? Šta mi? Ajde, ću? Crta nije. Čujete pozadnje, ali gospodin Lavi reši da mora do toaleta upravo sada, tako da mi izlazimo. Idemo do toaleta sa njim.
Uvijek u najboljem trenutku. Uglavnom, idemo da nađemo toalet. Ovo je drugi deo Bioskopa, pošto imamo jedan dole i jedan ovdje. Toalet mislim da treba za lift. Ili ne. Nije ovdje. Pa ljudi, sve smo završili što smo trebali da završimo sa gospodinom. Vraćamo se sada gledanju filma. Prolazimo kroz neki lavirint, pošto bioskop, toalet, dobro je bolje. Ovdje, gledajte, je ovo snimljeno na 0.5. Kao da smo... Gledajte, ovo pipa. Kada smo... Znači, ima zdanjski plafone. Još stepalice. Dobro. Izvukli smo se. Idemo u svet, broj 9 nam je sala, tako da se vraćamo. Ovo što sam htjela da vam kažem, niste idem sad vidim da li se završio film, možda se završio film, ako se završio, da nije. Bilo bi bužno, tako da imamo vremena da se smakujemo. Napravili su sve i svašta. Džubr, tipa me na oba vijek. Epa, dobar dan, dragi moji. Znači, katastrofa mi je počeo dan, ali katastrofa. Sada je ne znam koliko, htjela sam jutro da krenem do Zare da zamenim one pantalone koje sam vam rekla sam pocepane. I ne bih, tek sam sad pošla. I šta se desilo mi u taksiju i ja uzela, izvadila novčanik. Zašto? Da bih stavila dosta, još para unutra. I novčanik mi sam vratila u torbu. Da. Sad sam bez para, znači imala sam nekih 2000 tenge da platim taksi. To sam našla u torbi. A imala sam još 10.000 koje sam vratila u novčanik. Stavila sam u novčanik, pošto pametnica. Ne znam ništa koji tko se razmišljam. I sada idemo bez para. Tako da idemo do Zara. Mislim, imam para na kartici, ali, to jest na telefonu. Ali tamo nemam internet. Tako da i to je katastrofa. Jedini način da se vratimo je da čekamo muža ili sad da vidim da vratim pantalone ako nemaju moj broj. Da ne uzmem vam ništa drugo nego da vratim pantalone, pa onda tako. Sad će dođi. Uglavnom katastrofa. Petamo, stigli smo, ali sam skapirala jednu stvar, a to je šta? Da će mi vratiti para na kartici, tako da sve jedno para nema. Sofija, dođi, idemo kao da kupujemo nešto, a nemamo para, dođi. Idemo. Ljudi, idemo da gricamo nešto, ništa nisam jela. Idemo. Ok, da se javimo. Šta se dešava? Čekaj, sve to mi nešto nije dobro. Došla sam iz Zare, znači sat vremena sam tamo sedala, jurila, zato sam morala da promenim pantalone koje koštaju 25.000 tenge, a uzela sam pantalone koje koštaju 10.000 i oni kažu imaš još 15 i onda ja jurim, pošto mi je prva devojka koja, znači ne mogu da pričam to još je glasno, prva devojka koja je rekla da trebam da menjam, znači koja sam htjela da menjam, je rekla da je 10.000 i ja našla pantalone za 10.000, onda se promenila devojka i ispod dosta one 25, znači 25.000 dobro. Uglavnom, uzdala sam sve što mi treba i imala sam još 1000 tenge i morala sam da uzmem i ovo i ne znam našta liči, ali ajde vidimo crvena vanila, pošto sam uzela, rekla sam ajde da vidim nešto slatke, pošto ja uvek volim slatke parfeme, tako da sam morala da uzmem kažem nešto plus i uzela sam crvenu vanilu, tako da vidimo našta liči. Pa lep je, nije ono kao, nije previše sladak. Sve slaga. Uglavnom, zarene parfeme ne koristim obično, ali ovo je super kad zaboravi da se namirišeš i uzmeta. Ali nije ovo, slatkost je okej. Znači, prvo kafa mi je ovo sada. Gladna sam, kod nas rade podove pored kućenje, tako da ne smemo da prođemo, divno. Uglavnom, ništa nisam jela kupa, sad i ne znam, zato što nosim sat. Koji nisam odnosila, tako mene 9. Sofija već jede krasa, s kojom pojela, imamo sok, sad čekam burek i bit će savršeno. Ja još uvijek ovdje, sad će muž da stigne, da jede i idemo u kući. I rekla sam da imamo oko kućenje problem, ne možemo da uđemo zašto dole menjaju neki pod, tako da sam sada naručila odavde sve da zvoniti i to bi bilo to. Odmorila sam se, opustila i krećemo u kući. Sada ne kući, sad ću možda dođe, baš imamo kako je. Sofija sedi na pasu. Ljudi, gledajte kako je lijepo. Naravno, ja da se javim sa ukrasom. Uglavnom idemo možda neki sastanak.
treba da uzmem neki dokument na 10 minuta. Rekao sam, uzeli smo hranu. Uzela sam tu picu, burgere, kroasane. Javimo se Duletom, znam da Dule gleda. Dule, eno moja mama tamo, uglavnom, ja što smo dosta se vidimo na 5 minuta i nastavljamo dalje. Strofa je od puta. Sada se on treviš kod gleda.